Mi ni jednu mlekaru ovdje ne vidimo kao konkurenciju. Ne zbog toga što smo mlekar, već... Zbog otkupa, ne, jasno mi je na šta mislite. Da. Ali kažem, i zaista, i to se mi njima u razgovoru sa vlasnicima mlekare, to sam mi rekao lično, znači mi njih ne gledamo kao konkurenciju i oni nemaju taj cilj, ipak smo mi edukativna ustanova. Nama može biti samo bolje, jer škola bez đaka ne može da funkcioniš. Upravo tako. Samim tim... I oni će prevoći đaka. Nadam se, ovo su već neki prvi pozitivni pomaci, da kažem, zaista lepo je popunjen obrazovni profil. Šteta što nisu ranije došli. Šteta. Dobro, iduća godina. Direktor... Bože zdravlje.